Da li se čujemo? Da. Hvala. Lepo je opet biti u školi. Uvijek se radujem susretu sa vama decom. Reći ćete da sam nepristojan, da se predstavim. Ja sam Charles Ludwig Deutschland. Čuli ste za mene? Poznatiji sam kao Lewis Carroll. Živeo sam od 1832. do 1898. godine. Verovatno sada računate koliko sam imao godina. Dobro, koliko? Da li ste znali da sam u stvari bio profesor matematike i logike na Christ College u Oxfordu? Da, ali svi me znaju kao pisac. Pisac sam postao iz ljubavi prema deci. Zabavljao sam često decu svoga kolege Lidala tako što sam izmišljao fantastične priče. A glavna junakinja tih priča bila uvek živahna radoznala devojčica Alisa, jedna od Lidalove ćerki. Jednog vrućeg julskog dana 1862. godine išao sam na piknik sa 3 Lidalove devojčice čamcama reku Godstow. Jeli smo na obore i tek smo se u pola 9 vratili u Christchurch. Tom prilikom ispričao sam im bajku o Alisinim doživljenjima ispod zemlje. Bajku koju sam nameravao da napišem za Alisu. Tako je nastala knjiga Alisa u zemlji čuda. Objavljena je 1865. godine, a 1871. objavio sam i drugu knjigu Alisa sa ovom stranu ogledala. Radujem se kada čujem da oba dela spadaju u najčuvenije knjige engleske književnosti. Alisa u zemlji čuda prevedena je na više od 30 svetskih jezika, uključujući arapski i kineski. Prevedena je i objavljena i na Brailleovom pismu kako bi mogli čitati slepi ljudi. Ovo će vas verovatno pitati i vaša nastavnica, ali preduhitriću je. Nadam se da se neće ljutiti. Da li ste pročitali Alisu u zemlji čuda? Odlično. Različit ćemo se sada. Star sam već, moram malo da se odmorim. Hvala na pažnji i pozdrav do nekog budućeg susreta.
Thank you.